Dobar dan. Dobar dan. Šta mi danas radimo? Slavimo rođendan koji je bio aprila, jel? Tako je. To poklon od roditelja. Tako je. 18. rođendan. A bila je željena nam? Naravno. I kakve su očekivanja? Evo, krećemo ka avionu. Nasa će biti uzbudljivo. Samo uzbudljivo. Neverovatno. Dobro. Kako su očekivanja ovako? Šta očekuje sem uzbuđenja? Ne znam. Dobro. Ništa. Znači, živjet će biti lepo, pa... Pa da. Vidimo što poleti. Ćao. Ćao. Super. I? Super. Samo super. Šta više od toga? Neverovatno. Vidimo se opet.